Poštovani gledalci YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad, evo nas u još jednom druženju koje proizilazi iz naših prethodnih druženja kada smo radili već nekoliko tribina o praktično ruskom 20. veku, možemo kazati tako, odnosno o istoriji Sovjetskog saveza, pre svega kroz tribine Stalin 1 i 2 i kroz tribinu koja je govorila o Sovjetskom savezu posle Staljina. Radili smo naravno i Moskva kao Treći Rim, stavili smo znak upitnika, ostavljajući na neki način i gledalcima i našim slušalcima da sami procene koliko ima osnova Moskva kao Treći Rim, gde zaista u jednom pravoslavnom modelu i pravoslavnom narativu se daje jedan kontekst i jedna svrha i smisao postojanja Rusije. Takođe smo radili i tribinu o ruskoj ideji koja se ispoljila, ruskom narativu, koji je pre svega pravoslavni narativ, koja se ispoljila kroz ruski rat sa Napoleonom. Kada smo radili Staljina, opet taj narativ se ispoljio bez obzira na komunističku Rusiju, dakle ruski narativ u čijoj osnovi je pravoslavlje, se ispoljio u Velikom otadžbinskom ratu, dakle protiv Hitlerove armade koja je izvršila najezdu na Sovjetski savez, što je svakako jedan od, ako ne jedan najgrandiozniji, najsuroviji rat u svetskoj istoriji. Današnja tribina je zamišljena kao rekapitulacija svega onoga što smo radili, s tim da pošto smo se zaustavili kod raspada Sovjetskog saveza, dakle da obradimo u nekom delu period Jeljcina, kada je došlo do jednog potpunog ulupavanja jedne ideje komunističke i do jednog potpunog kraha Rusije. I da to sve bude kao prolog za nešto što ćemo raditi sledeći mesec, to će biti uspon Putina, a posle toga ćemo obraditi, pokušati da obradimo, mada imamo mnogo odgovora na ta pitanja, dakle ovu sadašnju krizu, zašto, zbog čega, sa nekim hipotetičkim pretpostavkama kuda bi ovaj svet mogao da ide dalje. Mislim da će to biti jedan komplet i da će to na neki način biti jedno svedočanstvo, naravno pre svega autorovog, odnosno mog razmišljanja na temu same Rusije, dakle jednog višedimenzijalnog razmišljanja, jednog prilaska ruskoj civilizaciji sa više strana. Dakle, to je jedna zamisao i na neki način ću pokušati da prvo krenem da objasnim šta se desilo, dakle, onoga trenutka kada je počeo Sovjetski savez da se raspada, koji su to uzroci. Ja ću pokušati, naravno, da odgovorim, jer, pazite, ima jedna jako bitna stvar. O uzrocima raspada Sovjetskog saveza se mnogo pričalo, mnogo je napisano radova. Oni su se svrstavali, dakle, i u ekonomske uzroke, i u finansijske uzroke, i u političke i geopolitičke uzroke pada, i u ideološke uzroke, dakle, jedan pad, urušavanje jedne ideje komunizma koja je bila dominantna tokom skoro čitavog 20. veka. Dakle, mnogo ima razmišljanja o tome, ali ima jedna zanimljiva stvar, kada sva ta razmišljanja i pročitate, i kada i vi razmišljate, i kada sve to na neki način analizirate uz zaista konstataciju da ima zaista i literature i razmišljanja i tekako relevantnih na tu temu, ali ostaje vam jedan utisak da vam ipak nije jasno šta se tu desilo. Kako je jedan takav kolos, jedna takva grandiozna imperija mogla tako da se uruši za, ne znam, jedan tako kratak period? Rimsko carstvo je padalo decenijama, pa čak i vekovima. Mnoge ozbiljne imperije jako dugo padaju. Recimo, imperije Aleksandra Makedonskog ili neke tako koje su napravljene na brzinu, su na neki način brzo pale, mada ne i one, jer su napravljene tri velike države
helenističke monarhije posle Aleksandra Makedonskog, tako da nasledđe Aleksandra Makedonskog nije ni izbliza urušeno. Sledio je period helenizma, dakle širenja grčke kulture na istok, koji ostaju duboke tragove u tim društvima. Dakle, čak i ta imperija koja je na izgled pala, brzo ostavila je, dakle, svoje i kulturno, ali i političko nasleđe, kažem, u formiranju pre svega tri velike države, Seleukijske monarhije, Makedonije i Egipatske države, koje su sada bile helenizovane, odnosno na neki način pogrčene, ili u krajnjoj liniji bila im je elita ta koja je promenila narativ od onog koji su države imale pre toga. I u tom kontekstu vidimo da je nasledđe Aleksandra Makedonskog ostalo. Ovdje imamo u jednom trenutku jedno potpuno urušavanje, jedan krah koji je nepojmljiv i koji na neki način, bez obzira na sva objašnjenja teoretska, prosto ostaje negde neki vakum, neki kao nedostatak da se objasni zašto se u stvari to desilo, kako uopšte moglo to da se desi, da je na tako moćna imperija. Znate, sad treba malo da se zamislimo, ako ta imperija posjeduje na hiljade balističkih nuklearnih raketa i uopšte nuklearnog naoružanja, koje može da uništi ceo svet, znate, da se raspadne kao da je u pitanju neka mala državica, kao da je u pitanju nešto toliko nemoćno koje nema u svojoj pozadini, svom backgroundu, znači ozbiljne mehanizme da spreči svaki upliv sa strane koji može da rasturi tu imperiju. A upliv sa strane je bio ogroman. Nije tajna da je tokom, još od Kenanove definicije s kraja 40. godina, kako na koji način obuzdavati Sovjetski savez, tako što će on i čitav taj istočni lager biti na neki način obuzdavan raznolikim sankcijama, dakle, biti zatvoren i odsečen od sveta. Pre svega se misle odsečen od kolektivnog zapada, koji, kakav god da je, u svakom slučaju je mnogoljudniji od Rusije, od ruskog sveta, i pokazalo se krajem 80. godina da je on u svakom slučaju moćniji, bolje organizovan i bogatiji. Sa opet jednim ideološkim stavom, jednim narativom koji je bar u tom trenutku bio dobitan, izgledao je mnogo privlačnije ne samo za ljude Zapada, nego i za ljude Rusije. To će se videti kada je došlo do kontakta tog sveta, kada je ta izolacija pala i kada je došlo do kontakta tog sveta, videlo se da je taj svet pobedio u dušama Rusa. To je ono što je najbitnije. I to je ono što je negde odnelo glavnu onu prevagu. Šta je ono još bitno što moramo reći u kontekstu i u prilog toga zašto se urušila Sovjetska imperija? Mislim da može da bude jedna vrlo jednostavna stvar, rešenje i ključ svega toga. A to je sledeće. Prosto nestala je vera u taj sistem. U taj sistem više niko nije verovao. Pogotovo kada je krenula od izbora Mihajla Gorbačova, krenula je perestrojka, a ona je krenula opet, nju je prvi pomenuo još 1982. tadašnji generalni sekretar Andropov, koji je imao određene potencijale da neke stvari uradi, ali šteta, umro je posle godinu dana, njega je nasledio Černjenko, što sve govori o tom politbirovu koji gde su svi imali između 70 i 80 godina, gde praktično nije bilo više nikakve ideje, društvo je bilo, odnosno taj vrh je bio baruština i bio i tekako sterilan, on nije mogao da odgovori na izazove pred kojima se nalazio Sovjetski savez. Dakle, već u vreme Gorbačova dolazi do saznanja, to je ono što je Gorbačov kompatibilan sa trenutkom u kom se nalazi, on je u kontekstu. E sad, što je on neke stvari odradio drugačije, što on je znao da treba uraditi određene reforme, ali nije znao kako ih uraditi, nije znao kako sprovesti to, na koji način u toj Rusiji, to je jedna druga stvar. No, pitanje je da li bi iko tu uopšte mogao, veliko je pitanje da li bi iko mogao tu da sprovede reforme. Ali ono što hoću da kažem, dakle, sa Gorbačovom dolazi do jedne vrste otvaranja, koja je uzrokovana, kao što rekoh,
privrednim i ekonomskim padom Rusije, kada tome dodamo tokom 80. godina nekoliko puta veštačko snižavanje cena nafte, a ono je pogotovo u privrednoj i ekonomskoj krizi Rusije bilo jedini izvor popunjavanja ili najbitniji izvor prihoda koji su popunjavali ruski budžet, dakle, to je dodatno urušilo, dakle, čitav ekonomski sistem ruski i urušilo mogućnost da ta država funkcioniše. Kada je krenulo kraj 88. početak 89. pogotovo posle pada Berlinskog zida, urušavanje svih istočnoevropskih komunističkih režima, koji su, pazite, bili deo jednog jedinstvenog komunističkog sveta, jednog jedinstvenog lagera koji je bio i vojni kroz Varšavski pakt, dakle, kada je došlo do toga, taj jedan model i taj jedan narativ zapadni je došao prosto do granica Rusije. Koliko se moglo od toga odbraniti? Moje mišljenje je jako teško, što naravno ne abolira Gorbačova, a naravno ne abolira ni Jelcina, ali ajde da budemo malo realniji i malo milostiviji prema Jelcinu, bez obzira na sve ono što je on radio, što je negativno. Pitanje, opet kažem, da li bi neko drugi mogao u celoj toj priči da se izbori sa svim tim. Ono što je bitno još reći pred priču o tome u nekoliko rečenica kako je taj sistem prosto doživio krah tokom 90. godina je da Rusija 70 godina ne funkcioniše tržišno. Znate, 1917. godine, kada bolševici uzimaju vlast i kada se vodi krvavi građanski rat i u vreme ratnog komunizma, dakle, potpune zaplene imovine, potpunog podržavljenja imovine, da je jedna najuža grupa ljudi, znači ne čak ni cela partija, nego oni koji vode partiju, sada raspolaže čitavom državom i svim resursima. Dakle, u tom jednom narativu, u tom jednom trenutku je, dakle, došlo do potpune promene vlasničke strukture. Ali država Rusija je pre toga, pogotovo od 70. godina 19. veka, funkcionisala tržišno. Bila kompatibilna, otvorena prema zapadu. Ona je se otvarala prema zapadu od Petra Velikog, dakle, prethodnih 200-250 godina. I onda kada je krahirao taj sistem netržišne ekonomije, planske, dirigovane ekonomije, kada je nacionalizovana sva industrija, kada su seljaci terani u kolhoze, kada je država planski regulisala sve praktično, čak ulazila u život samog pojedinca određujući šta mu treba, šta mu ne treba. Dakle, u tom trenutku kada su videli da je to krahiralo, kroz novi ekonomski program, takozvani NEP, su uspeli da se oporave, sve dok Stalin nije 30-ih ponovo počeo da ubacuje sve seljake u kolhoze, zašto je izazvalo velike pobune i tako dalje, ali država je mogla da se oporavi. Zašto? Zato što je postojao sloj ljudi koji su znali da funkcionišu tržišno, sa privatnom svojinom. I kada je kroz NEP njima odobrena, određena, naravno pod kontrolom komunističke partije, ali ipak odobrena određena manevarska sposobnost da funkcionišu tržišno kroz ustupanje što zemljišnih imanja, dakle, taj seljak je znao tržišno da funkcioniše, ali kroz ustupanje nekih bitnih industrijskih resursa, industrijskih kompanija koje su sada vodili ljudi koji su to preradili, koji su to znali. Za razliku od toga, 90. godina, mi imamo situaciju, ovo je jako bitno, ljudi koji su 70 godina u dirigovanoj planskoj privredi, gde se možda vojna industrija, ne možda vojna industrija u koju je država ulagala, obrazovala i spremala stručnjake, naučnike, koji će doprineti razvoju vojno-industrijskog kompleksa u Rusiji i on je razvijen. Rusija je praktično bila u ravnopravnoj trci sa Amerikom. Ostali deo, zbog totalitarnog režima, zbog
potpune kontrole. Pazite, kada se kaže diktatorski režim, on je na neki način autokratski. On ne zalazi dublje u sve strukture društva. Kada se kaže totalitarni režim, to znači potpuna kontrola koja se spušta do same porodice. E sad zamislite, kada ste vi u jednoj totalitarnoj kontroli, kada se često dešava da zbog izgovorene reči završavate u zatvoru, kada bio jedan slučaj, sad su to u Sovjetskom savjezu mnogo pričalo o tome, da li je to istina, da li nije, kada jedno dete prijavilo 13-14 godina svoje roditelje da pričaju protiv Staljina, protiv partije, i kada su oni zatvoreni, a to dete vodano po Rusiji i prikazivano kao simbol i kao nešto najnaprednije što se desilo u Sovjetskom savezu. Znate, taj jedan režim koji ima toliku kontrolu, on mora da izazove jedan strah kod običnih ljudi, a ti obični ljudi su od običnih seljaka koji, kao što rekoh, neki od njih, ne svi, su znali tržišno da funkcionišu, znali da proizvedu određenu vrednost, ali i kod jednog građanskog sloja koje bi moglo, kao što je na zapadu bilo, na zapadu su gradovi pravljeni kroz određene, na zapadu su gradovi nastali kroz određene inicijative, znači pojavili su se ljudi koji znaju nešto da proizvode, pa su ovi znali nešto drugo da proizvode, pa su organizovali esnafe, pa su oni razvijali proizvode. I tako je privreda rasla, ta privatna inicijativa je negde uzdizala zapad i onda je ta građanska klasa vremenom sve bogatija, na neki način se konfrontirala sa plenstvom, što vidimo i kroz Francusku revoluciju, pa kasnije revolucije tokom 19. veka. Tako dalje, da bi na kraju zauzela vlast. Toga svega nije bilo u Rusiji. Ta klasa je bila potpuno sterilna. I otuda u Rusiji mi danas imamo jednu priču, danas je stanje drugačije ipak, i malo i mnogo. Dakle, mi imamo jednu priču da Rusija ne može da proizvede široki spektar robe široke potrošnje, što je potpuno tačno. Drugo, ruska privreda zbog svoje pasivnosti, zbog nemotivisanosti radnika da rade, nije mogla da isporuči one osnovne potrebe široke potrošnje. Naprimer, imali ste auta koja su se koristile u Rusiji, kakva goda su, ona su lošija nego na zapadu, ali prosto su Rusima bila dobra. Ali znate, kad, na primjer, trebate jedne godine da proizvedete nekoliko miliona auta ili 10 miliona, a proizvodi se milion. I onda vi uplatite auto, da li Lada, da li Moskvić, i onda ga čekate godinu dana i pitanje da li ćete ga dobiti uopšte. Mislim, i tako u mnogim drugim granama, ali to je, kažem, opet sve zbog te jedne sterilnosti koja je vladala u ruskom društvu, jer se čovek plašio da izađe s bilo kakvom inicijativom, jer ona neće biti u skladu sa dogmatskim opredeljenjima i definisanja partije na ono šta je komunizam. Dakle, i onda su se ljudi povlačili, pošto štrajkovi nisu bili dozvoljeni, sindikati nisu bili dozvoljeni, ljudi se povlačili u određenu apatiju, ulazili su u jedan sistem državni, gde su, kao što bi ono rekli, malo radili, ali ih ne možete vi mene malo platiti koliko ja mogu malo raditi, ali to je opet označavalo, znači, jednu sterilnost te ruske ekonomije. Trebalo je vremena, jer Rusija je bogata zemlja, trebalo je vremena da to sve izbije negde na videlo i da da svoje rezultate, što će početi 70-ih i pogotovo 80-ih godina da se dešava. To je taj jedan model. Ali ovo sve govorim zato što hoću da kažem da kraj 80-ih, početak 90-ih, kada kreće liberalizacija pod okriljem Jelcina, Rusi generacijama nisu tržišno funkcionisali. Oni čak i ne znaju šta znači tržišno funkcionisanje. Oni su bili zatvoreni praktično. Taj jedan deo koji je u vreme carske Rusije tržišno funkcionisao je davno izumro, oni ne postoje više. Dakle, bolševici su mogli da se oslone na taj jedan sloj koji je znao tržišno da funkcioniše i on ih je izvlačio nekoliko puta. Ovi nisu mogli da se oslone, niko više nije ni znao tržišno da funkcioniše. Znate, u jednom sterilnom društvu, pasivnom, čovek očekuje od države da mu država reši neke probleme i sad država počinje da krahira. Zašto država krahira? To je još jedna jako bitna stvar. Doći ćemo do toga, samo da malo hronološki kažemo. Dakle,
U čitavom tom raspadu gubljenje vere koje je usledilo zbog naglog otvaranja jednog takvog zatvorenog sistema koji zaostaje za tada mnogo organizovanijim, bogatijim i, ajde reći ćemo, šarmantnim zapadom koji preko svoje propagande, preko na kraju krajeva i svojih proizvoda, svoje masovne kulture, počinje da zapljuskuje Rusiju uz gubitak potpunog poverenja, dakle, u jedan ruski sistem koji je izbacio sve životne sokove, koji prosto više nije mogao da ponudi nikakav smisao, nikakvu nadu, nikakvu veru. I to mnogi Rusi ozbiljni govore i definišu prosto pad vere u sistem i uslovio ovo što se sve dogodilo posle. To je ovaj osnovni razlog. Dakle, u tom jednom kontaktu gde vi sa Zapada dobijate jedan spektakl, spektakl u raznim oblicima funkcionisanja društva, dakle, prvo, pre svega, kroz ogromnu robu koja je počela da stiže u Rusiju, a Rusija zbog ekonomske krize imala bukvalno prazne rafove. Dakle, kroz ogromnu robu koja dolazi i kroz masovnu kulturu, ja ne mogu zaboraviti, mislim da je negde 91. 92. kada zbog tog otvaranja počinju, recimo, rock grupe da dolaze u Rusiju i sad nekoliko tih poznatih rock grupa koje smo mi, recimo, u Jugoslaviji tadašnjoj, mi smo potpuno znali to. Čitava istočna Evropa, nema pojma o tome, znate, oni su tada prvi put videli Coca-Colu, videli ozbiljne farmerke, videli, mislim, govorim, videli žvakaće gume, videli, mislim, tako neke stvari. I sad, ja gledam, kad su te grupe došle i koncert u Moskvi, to je neko ludilo, potpuno oduševljenje, tačno se vidi da su Rusi poklonili tome, da su oni poraženi tim, pre svega. I znate, kad vi to tako pogledate, kažete ovako, pa Zapad je pobedio, Zapad je superiorni, Zapad je, što nije tačno. Kasnije će se to utvrditi, međutim, to je uslovilo sve da posle ovih ključnih događaja, dakle, pre svega reč dve o Jelcinu, koji je rođen 1931. godine i koji je rođen u porodici, on je iz provincije, sa Urala, bio je građevinski inženjer, završio je taj fakultet, radio je jedno vreme u svojoj oblasti. Njegov otac je u 30. godina, kada je on bio jako mali, u tim upravo u tom procesu industrializacije koje je sprovodio Stalin, a gde je najviše trpio seljak, gde je seljak sateran u kolhoz, gde su umirali seljaci, ali zato sav prihod sa sela kontrolisala i, dakle, uzimala država. Jelcinov otac je bio zarobljen, odnosno završio u gulagu. Jelcin nije imao neki odnos prema, pozitivan prema tom režimu, ali sad negde 60. 70. godine kada on odrasta, završava fakultet, kada želi napredak u svojoj karijeri, on se priključuje tom establishmentu komunističkom i zato što je bio izuzetno prodoran čovek. Sad, koliko on imao sposobnosti, koliko nije, on je određene sposobnosti imao. Znao je da bude prodoran, da proceni saradnike, da proceni uslove da bi napredovao i tako dalje. I on dolazi u Moskvu u 80. godine, vrlo brzo ulazi u politbiro, čega Gorbačov tu instalira, ali se on brzo razilazi sa Gorbačovom, ne nameravajući da napusti tu bitku koju mu je negde Gorbačov nametno time što ga je prosto isključio i eliminisao. I u tim svim previranjima Jelcin već 90. godine ulazi u kongres ruski narodnih deputata kao slobodno izabran, da bi već njegov uspon se negde krunisao 91. godine, kada on negde polovinom godine u julu na prvim predsedničkim izborima, jer su održavani predsednički izbori u svim republikama, njih je 15 Sovjetskog saveza, on pobedio. Međutim, pošto se sad vidi već raspad, vidi se urušavanje tog sistema,
Jedna grupa komunističkih funkcionera, pre svega KGB-a, pokušaće da izvrši jedan puč u avgustu 1991. godine i taj puč će trajati 3 dana, ali u trenutku prvi dan je bio kritičan, da li će uspeti taj puč. Gorbačov je bio praktično zarobljen, bio interniran. A Jelcin se sada pokazao, njemu legitimnost izabranog ruskog predsednika je davala na neki način snagu i on se pokazao, poznata ona slika njegova kad se ona tenku penje i poziva ruski narod da odbaci taj puč i tako dalje. I zbog velikog okupljanja demonstranata taj puč nije uspeo. Generali neki su zarobljeni, a neki su se priključili Jelcinu, shvatajući da je Jelcin sada ta figura koja će negde izgraditi i dominirati Rusijom u narednom periodu. Kako će to ići, to još uvek se ne zna tačno, ali svi pretpostavljaju da, i odnosno znaju već da je Gorbačov završio svoju karijeru, da ovaj puč je negde sahranio tu najortodoksniju komunističku vrhušku, što će se pokazati, dakle, kroz inicijativu Jelcina vrlo brzo posle toga da se zabrani Komunistička partija Sovjetskog saveza i ta partija je brzo zabranjena, mada Jelcin njoj pripadao, što ga nije sprečilo, da on konstatuje da je došlo novo doba i da Rusija treba da krene u nekom novom pravcu. Niko u tom trenutku ne razmišlja šta će se desiti u Rusiji, čak nema toliko ni pojma da sada Rusiju očekuju velike turbulencije koje se mogu porediti samo sa onim turbulencijama koje su se desile od 1917. do 1922. godine. Naime, šta se desilo? Ruska privreda je stala. Rusi su imali još energenata koji su se isporučivali korisnicima, ali niko nije mogao to ni da plati i to je praktično država džabe upotrebljavala, ali u tom jednom vakumu gde privreda ne funkcioniše, gde su cene strogo kontrolisane po tom planskom, sovjetskom modelu. Pazite, planski model ima svoje dobre strane, ali ovo je bio totalni planski model, znači on je bio krajnost, kao što je tržište ima svoje dobre strane, ali ono ima svoju krajnost. Kada vi na osnovu tržišta, kao što su rekli Rusiji, treba sva imovina da izađe iz ruku države. To ne da nije dobro, nego je to planski napravljeno da bi se opljačkala Rusija. Jer pazite, 2008. godine, kada izbija kriza na zapadu, početak je onaj čisto model usmeravanja hipotekarnih kredita, ali kada izbija ta kriza, najprostije rečeno, država američka se uopšte ne ponaša u skladu sa onim što je savjetovala Rusiju 90. godine. Ona upumpava u firme koje treba da propadnu, znajući da ako one propadnu, da se ugrožava stabilnost Amerike, ona upumpava ogromne količine na hiljade milijardi novca, znači tu država reaguje. A Rusima je govoreno ne, država ne treba nigde da reaguje, država treba da se izmesti, a ona je samo regulator protoka i realizacije i dakle kretanja kapitala. A kapital treba da uzmu najsposobniji ljudi. Međutim, ovde će se ispostaviti da neće, da će u stvari uzeti oni koji budu najviše mogli da love u mutnom. Dakle, 1991. godine Jelcin se uzdiže, međutim, čitav period od 1989. pogotovo 1990. do 1993. godine obeležava Jelcinov praktično rat sa parlamentom i pokušaj da učvrsti vlast. Pogotovo kada su krenule te reforme, pre svega vaučerska privatizacija, dakle, počinje sve više i s leva i s desna, komunisti iz Đuganova i nacionalisti Žirinovskog, pre svega, ali još i neki drugi, počinju da, dakle, imaju i tekako primetbi, šta više smatraju da je režim koji Jelcin sprovodi katastrofalan za Rusiju. Bilo kako bilo, posle tog puča Šuškević, predsednik Belorusije, Kravčuk, predsednik Ukrajine i Jelcin se sastaju, znači puč je u avgustu, oni se sastaju u decembru, pošto tim pučem oni prikazuju da Sovjetski savez ne može da opstane.
Oni se sastaju, dakle, u Belorusiji, u Bjeloveškoj šumi, to je takozvani Bjeloveški dogovor, gde 8. decembra oni udaraju konture i udaraju temelje novog saveza, pre svega Belorusije, Rusije i Ukrajine, i time rasturaju federaciju od 15 federalnih jedinica. Ne bi te federalne jedinice htele da ostanu u sastavu Rusije, međutim, mnoge. Ali, znate, to je jedan nelegalan čin. Jer ne može to udara na sam princip federalizma. Ne mogu tri federalne jedinice da odluče o sudbini federacije. Međutim, pošto je Zapadu to odgovaralo, taj nelegalni čin je kasnije legalizovan. Kao što su se dešavale mnoge stvari, recimo, granice koje su uspostavili komunisti, koje uspostavili od 1922. godine, gde je, pazite, Rusija pretvorena u Sovjetski savez, pa je stvorena Ruska federalna jedinica, Ukrajinska, što više u početku je bila Odeska federalna jedinica, još neke, pa se to u hodu pomeralo i na kraju stvorila jedna. Krim je bio tada, čak su i bolševici tako namestili, autonomna oblast u okviru Ruske federacije. Međutim, on je kasnije, 1954. godine, Hruščov ga je poklonio, dakle, Ukrajini. Dakle, od Ruske države vi formirate jednu federaciju gde je Rusija skraćena, samo jedna od tih federativnih jedinica, najveća, ali samo jedna od tih federativnih jedinica. I to je jedan nelegalan čin koji prosto nije mogao niko da ospori i onda je na neki način u svetu prihvaćen, pogotovo posle Velikog otadžbinskog rata, kada je Rusija bila potrebna saveznicima da bi se negde sačuvala Evropa i odbranila od Hitlera. Dakle, oni se dogovaraju, ta država se rastura, ona se potpuno raspada od tog trenutka i Gorbačovu je ostalo, dakle, da samo 25. decembra, ako se ne varam, 1991. godine, poslednji put izađe pred rusku javnost i konstatuje da Sovjetski savez više ne postoji. On daje ostavku na mesto države koja više ne postoji, na mesto imperije koja je imala sva obeležja imperije, na mesto jednog kolosa koji više nije živ. I sada praktično sve te republike, iako su one u zajednici, Belorusija, Ukrajina i Rusija, ali sada je to jako labava zajednica i ona će se kasnije sve više urušavati, evo konkretno kod Ukrajine. Radeće se na tom urušavanju. Izbori 2004. godine, koji su bili ponovljeni i posle narandžaste revolucije će dovesti Juščenka na vlast, znači predstavnika jedne izrazito ekstremno prozapadne opcije, pa kada se Janukovič vrati, oni više neće znati kako to da regulišu, pa će 2014. godine izvršiti bukvalan puč i tu će krenuti jedna indoktrinacija kroz, dakle, M silu, M kulturu, M nacionalnu indoktrinaciju, M škole i tako dalje, gde će početi jedna ukrajinizacija onog dela stanovništva koje se osjeća rusko, što je negde uslov i jedan od momenata i razloga izbijanja ove sadašnje krize. Dakle, to se formira i sada se vraćamo, Rusija je preuzela kontinuitet Sovjetskog saveza, što je potpuno logično i možemo reći da Sovjetski savez jeste kontinuitet Ruskog carstva, koliko god da on pervertirani momenat ruske ideje, da je ona u svojoj biti, u suštini postala suprotno samoj sebi, ali je on ipak na neki način i kontinuitet, dakle i diskontinuitet i kontinuitet. Bilo kako bilo, sada se Rusija suočila sa problemima. Jelcin je, kažem, do 1993. godine imao jednu veliku borbu za vlast, pre svega sa kongresom, sa parlamentom, sa ruskim poslanicima, koji su bili ozbiljan protivnik Jelcinu u sprovođenju takvog jednog programa i takve jedne liberalizacije i privatizacije koja nije viđena u svetu. Taj konflikt će se završiti 1993. godine, kao što svi znamo, Jelcinovim bombardovanjem parlamenta,
na kojem je bila ruska zastava, bombardovanje koje mu je odobrio Clinton i čitav zapad. Ja sećam dobro scene posle tog bombardovanja koje je stravično izgledalo. Bombarduje se ruski zakonodavni dom. A Jelcin govori, ja imam podršku, na TV-u se vidi, ja imam podršku za ovo od Clintona, što mu uopšte nije neka preporuka. Clintonu jeste cilj i pogotovo od Reagana, koji je od 80. godina definisao imperiju Sovjetskog saveza kao imperiju zla i time označio početak završne faze njenog urušavanja. I sada Jelcin bombarduje taj parlament. No, bilo kako bilo, ta kriza u oktobru koja se desila je rezultirala da u decembru Jelcin napravi novi ustav kojemu je davao carska ovlašćenja. Kasniji izbori, recimo, da pobede, odnosno najviše glasova imaju i mogu da formiraju vladu po nekoj logici, Đuganovljevi komunisti i nacionalisti Žirinovskog, Jelcina ne brinu, jer on ima ovlašćenja praktično i da formira vladu i apsolutno je njegova reč poslednja. Dakle, ta borba Jelcina se završila 1993. Ono što je iz korena promenilo Rusiju, a da bi objasnili zašto se to desilo, moramo reći da pod ovim, kao što sam rekao, pritiskom, otvaranjem i zapljuskivanjem zapadnog sveta u svim ovim vrednostima, tačka na navodnici ili bez navodnika, koji su fascinirali Ruse, a koji su proizvod toga što su Rusi izgubili veru u svoj sistem i u komunizam, što govori o samom komunizmu. Dakle, to je rezultiralo da se Rusi okrenu potpuno zapadu i njihova vrhuška, pre svega sa Jelcinom. A to je opet rezultiralo, da bi razumeli Jelcina i svu tu vrhušku, da Rusija bude pod kontrolom globalnog kapitala kroz, pre svega, velike međunarodne ekonomske institucije, Svetsku banku, MMF i tako dalje, koji su diktirali šta treba da se radi. Znači, možemo reći ovako, bez nekog čak opasnosti da ćemo mnogo pogrešiti. Jelcin je bio aparačik globalne elite. Globalna elita je tada vladala s Rusijom. Taj period do kraja 90. godine se završio potpunim bankrotom Rusije. Početak tog bankrota i da stvari neće ići kako treba je bila famozna, o tome ću samo reći nekoliko rečenica, ali suštinskih, famozna privatizacija. Rekli su ovako, pre svega Jegor Gajdar i Anatoli Čubajs, koji su bili simboli te privatizacije, da mi sada trebamo, pazite, 17. do 22. je izvršena potpuna nacionalizacija svega što je bilo u vlasništvu Ruske imperije, ruskih industrijalaca, ruskih seljaka, ruskih ljudi, ruske države. Tu privatizaciju, tu nacionalizaciju je izvršila komunistička partija. Ali nije čitava komunistička partija od, ne znam, stotine hiljada i miliona članova raspolagala tome, nego samo ona vrhuška koji su bili oni koji su sprovodili ideju proletarijata, jer proletarijata nije ni bilo. Znači, oni su rukovodili svim tim i dalje su imali svoje planove, gradili Rusiju i tako dalje. Znači, oni su raspolagali s tim. Ovde se desio jedan sličan proces s tim da motivi i ideologija koja se krila iza toga je bila potpuno drugačija. Dakle, sada u ovom momentu su oni rekli moramo napraviti preko kolena i od tog komunizma koji je propao potpuno, napraviti jednu državu gde ćemo državu isključiti, a sve to po savetima Zapada, gde ćemo državu isključiti iz privatnog vlasništva, a privatno vlasništvo razdeliti građanima. I vrlo lepo se kazalo ovako, kako to uraditi. Procenjeno je, Roj Medvedev govori, istoričari Putina i Jelcina i tako dalje, procenjeno je, pazite sada, da
kao nacionalno bogatstvo kroz sve firme, izuzete su vojne i firme za eksploataciju resursa energenata, bar donekle, posle će i one biti uključene u tu privatizaciju. Dakle, da Rusija raspolaže, ali pazi sada, ne po tržišnoj vrednosti. Tržišna vrednost tu uopšte ne postoji. Niko po tržišnoj vrednosti ne može ni izračuna koliko košta bogatstvo Rusije. Znate, cela država je bila procenjena. I procenjena je bila, zanimljivo, Roj Medvedev iznosi podatak, 1 trilion, ako sam dobro zapamtio, i 260,5 milijardi dolara, rubalja. E sad, kako izvršiti, navodno, pravilnu privatizaciju? Pa kroz vaučere vrednostne, jel? I onda su izračunali, pošto Rusija tada ima oko 150, 147,8 miliona stanovnika, da se to sve bogatstvo podeli i da svaki stanovnik, svaki Rus dobije vaučer. Jer on je sukcesor, on je naslednik Sovjetskog saveza, gde sada imovina nije državna, nego treba da bude privatna i svako treba da dobije jedan deo te ogromne imperije. Oni su na kraju našli da kad to sve podele, biće svako će dobiti 8.700 i nešto rubalja, pa su zaokružili na 10.000. Ti vaučeri su toliko vredili. Čubajs je govorio da, pazite, oni su tada vredili kao otprilike pola vrednosti automobila Volge ili Moskviča. Pa sad ako je on danas 15-20 hiljada evra, ne znam nija koliko je, otprilike je toliko, to je znači 7-8 hiljada evra. Što naravno nije satisfakcija, šta će čovjek da uradi sa tim parama, međutim, ajde. E, ali onda je išla propaganda da one imaju tržišnu vrednost, da oni mogu da rastu i da, to je ono što Rusi nisu oprostili Čubajsu, da oni mogu da rastu, da to može u jednom trenutku da dosigne vrednost jedne Volge, jednog Moskviča i dva Moskviča. Znate, jako primitivan trik, ali je mogao da prođe zato što ljudi nisu se razumeli u tržišnu privredu. Nisu se mnogi partijski funkcioneri razumeli, ali to prosto nije praktikovano. Međutim, ono što se desilo je potpuno suprotno. Za neki godinu, dve, prvo ti vaučeri nisu imali Rusi ipak poverenje, koliko god da se nisu razumeli, ali ipak su oni deljeni i negde do 92. 93. godine jedna trećina je možda podeljena, da bi krajem 93. početkom 94. godine praktično bili skoro svi podeljeni, ali desilo se upravo suprotno, da li veštačkim, planskim ili nekim tržišnim modelima, ti vaučeri su na kraju vredili jednu flašu votke. Znate, znači, ne jedan Moskvić, nego jedna flaša votke. I onda su ljudi počeli da ih se prosto oslobađaju. A onda su jedna grupa ljudi počeli te vaučere da zgrću. I na kraju su tim vaučerima počeli da kupuju, dakle, firme i ozbiljne industrijske komplekse u Rusiji. I tako, tokom 1993. i 1994. godine, počinje da se stvara taj sistem, da je jedna grupica ljudi, uz podršku Zapada, koja je povezana sa Zapadom i koja iznosi novac Rusije na Zapad, dakle, ta grupica ljudi se obogatila toliko da je praktično 50% stanovništva Rusije, ili možda čak 70%, bilo na ivici gladi, a 30% se računalo da su bukvalno gladni. Kriminal se povećao u Rusiji, dakle, svi sistemi, strukture društva, vojska, policija, sve to nije funkcionisalo, ali je sada ta grupa ljudi, oligarha, Berezovski, Hodorkovski, koji su završili neslavno kada je došao Putin, Gusinski, Friedman i tako dalje, svi su oni sada stekli ogromnu moć, ogromne pare, ogromne resurse na osnovu kojih su širili svoje imperije, pa su sada kupovali, dakle, i nešto drugo, ne samo ovo što su privatizovali. Ono što je najbitnije, oni su zavladali medijima. Znači, oni su potpuno kontrolisali rusko društvo. Šta je bitno reći? Ta grupa ljudi nije ništa izmislila, nije ništa proizvela,
nije nikakvu ideju napravila, nije imala nikakvu viziju. Znate, nikad nesposobnija grupa ljudi nije zavladala kapitalom neke i manje, a kamoli tako ogromne države. I upravo zbog toga to je obećavalo, odnosno to je govorilo da Rusija sa njima nema prosto nikakvu perspektivu. I njihovo funkcionisanje je bilo samo u tom pravcu da oni zadrže i uvećaju svoj kapital. I otuda Jelcin 96. godine, kada mu je rejting potpuno pao, ta grupa ljudi, pre svega kaže se da je Berezovski došao kod Usinskog, a bili su posvađani, i da je, mu je rekao, izložio plan kako da naprave kampanju, da Jelcin, koji je imao rejting 6%, da Jelcin postane opet predsednik, da bude reizabran. A onda je Gusinski rekao, malte na onako ljuč da se ovaj pojavio, pošto su posvađani, onda mu je Berezovski rekao, gledaj, možemo mi biti posvađani, ali ovo je naš interes. Ako Jelcin ne postane predsednik, mi možemo da budemo u velikoj opasnosti. Možda nećemo, ali možemo. Jelcin je nama garancija. I oni su napravili jednu takvu kampanju uz pomoć, naravno, Zapada, da je navučena popularnost Jelcina opet u sve medije, u sve resurse koje su kontrolisali. Jelcin je reizabran 96. godine. Ako ovome dodamo, pošto je Ruska federacija, u stvari i sama federacija sastavljena od desetine federativnih republika u okviru Ruske federacije, i ako ovome dodamo zbog ovog čitavog rasula da su pogotovo rubne oblasti, rubne federacije počele da sve više ignorišu centralnu vlast, pretilo je zaista jedan raspad Rusije, što jeste nešto u agendi Zapada. Još ću se samo za početak, jer ne može, tema je ogromna, mogo bi mnogo da pričam, ali neću još, malo ću pričati. Dakle, to se videlo najbolje u ratu sa Čečenijom. Rat sa Čečenijom izbio 1994. godine i posle ruske intervencije, Rusija se odlučila na intervenciju uprkos tome što je bila slaba i ekonomski i tako dalje, i posle velikih ruskih poraza, mislim, posle, naravno i Čečeni su imali ogromne gubitke i sve je to okej, ali 96. godine to rezultiralo, taj prvi čečenski rat, sa dobijanjem nezavisnost, de facto nezavisnosti Čečeni. Ona nije de jure nezavisna, ali de facto. Tek će Putin u drugom čečenskom ratu to da reguliše i da Čečeniju vrati u sastav Rusije, a vidimo sada da Kadirov zajedno sa Rusima, to je jedna potpuna promena, zajedno sa Rusima, uz to da je potpuno lojalan predstavnik čečenskog naroda, koji se doživljava kao pripadnik Ruske imperije, jel, ratuje zajedno sa ruskim oružanim snagama, i on je deo ruskih oružanih snaga, kao nekada kozaci, ima neku svoju autonomiju, ali on je deo ruskih oružanih snaga. Tada nije bilo tako, general Sovjetskog saveza Dudajev je bio glavni za tu pobunu, i prosto u tom trenutku Rusija čak gubi Čečenju, što govori da su dezintegracioni procesi u samoj Rusiji uvatili velikog maha. Dakle, situacija je bila takva da se nastavila, ne samo što je Sovjetski savez rasturen, bila bi rasturena i Rusija. E sad, još samo da se vratimo na, pošto radimo istoriju Sovjetskog saveza, iz mog nekog izbora da vidimo neki smisao. 1918. godine, kada su bolševici raspisali izbore za Ustavotvornu skupštinu, kada su izgubili te izbore, i to ubedljivo, oni su rekli da neće da priznaju te izbore, i to je bio uzrok početka građanskog rata, belih i crvenih, koji je trajao do 1922. godine. A belima su pomagali strani vojni ekspedicioni korpusi. I znate, došli smo tada u jedan paradoks. Komunisti koji su predali Brest-Litovskim mirovnim ugovorom Nemcima ogromna prostranstva, dakle, jednu veliku teritoriju Kavkaza, Ukrajine, pa sve do Finske su predali Nemcima, dakle, što se smatralo jednom nacionalnom izdajom, sada na taj pritisak belih i pokušaj
da se bolševici skinu, da se vrate vlast, no da moramo priznati da ti beli nisu caristi bili, oni su bili republikanci, demokrate na neki način, a Zapad je na neki način opet finansirao jedne i druge. Dakle, uz tu jednu intervenciju stranu pretio je raspad Rusije. I koliko god izgledalo paradoksalno, ti ljudi koji su bili antiruski pre svega u, ako Rusiju shvatimo u jednom pravoslavnom narativu, su svojom odlučnošću, svojim terorom, sada kada su uzeli vlast u Rusiji, na neki način odbranili Rusiju od tih, pre svega beli koji su bili, znači, udruženi sa stranim ekspedicionim korpusima. Dakle, oni su na neki način odbranili Rusiju, ali ne Rusiju, onu autentičnu, izvornu, pravoslavnu Rusiju s jednom pravoslavnom idejom, idejom Trećeg Rima, nego sa idejom jednog komunizma, nove religije i tako dalje, o tome sam pričao u prethodnim tribinama. Dakle, pervertiranu Rusiju. Oni jesu odbranili tu Rusiju, ali pervertiranu Rusiju koja je negde morala da krahira posle nekoliko decenija, jer sam komunizam kao ateistička religija, komunizam je ateistička religija, on je iscrpio tokom nekoliko decenija i živio i iscrpio sav onaj smisao koji je izgledao kao smisao, koji nije, koji je bio skoncentrisan na carstvo zemaljsko. Industrializacija, sve ono što je postignuto u komunizmu, to je sve zasitilo, to ne može da zadovolji čoveka. Čoveku treba neka viša vrednost, treba neki viši princip, viši ideal, da bi on na neki način imao smisao i da bi branio tu civilizaciju, taj narod i taj narativ. Taj komunistički narativ je urušen po nekim, ja bih rekao, neminovnim božanskim kosmičkim pravilima, kako god hoćete. Tako da, mi imamo, dakle, s jedne strane različite motive, ali i ono što se desilo u bolševičkoj revoluciji, a i ono što se desilo 90. godina u vreme Jelcina, je rezultiralo, dakle, različite ideologije, ali je rezultiralo da jedna grupa ljudi postane vlasnik praktično svega. To je sve rezultiralo, znate, oligarsi, uopšte privatna svojina, a to je ta individualistička mantra i narativ Zapada, je doveo do toga da su se oni sve više bogatili. Ili će se zaustaviti njihovo bogaćenje, ili će se Rusija potpuno raspasti. Jedan čovek je počeo da dolazi na vlast 97. i 8. godine, da ulazi u strukture vlasti, 99. godine je postao premijer. 31. decembra 99. godine, pred osvit 21. veka, na ipak zaprepašćenje i čudo mnogih, Jelcin je zvanično njemu predao vlast. To je bio Vladimir Putin. I niko tada nije ni razmišljao, ni bio uveren, kamoli bio uveren, da će sa Putinom doći jedna nova ideja, da će sa Putinom doći jedan novi narativ, da će se on postepeno sprovoditi, prvo jako polako u svakom slučaju, Putin uvažavajući sve međunarodne odnose, položaj Rusije i tako dalje, ali Putin će vremenom da sprovodi taj jedan drugačiji narativ koji će polako početi da diže Rusiju i da na neki način vrati Rusiju u jedan njen autentičan model funkcionisanja koliko toliko i da se oslobodi, dakle, svih tih zapadnih ekonomskih i svih drugih organizacija koje će diktirati, kažem, time će globalna elita praktično da diktira navodni razvoj Rusije, a time će ona da kreira čitavu jednu scenu Rusija koja je naročito, gledajte, od 1992. godine kad su cene liberalizovane, pa kad je inflacija bila ne 100%, nego nekoliko hiljada posto, a ušteđevina svih građana Rusije koji su živjeli u Sovjetskom savezu odjednom je nestala. Plate postale jako male da bi se moglo, ne znam, nisu mogle ni cipele jedne da se kupe od plate ili nešto još manje. Dakle, kada je doživljen jedan
jedan potpuni krah. Još samo na kraju, pokušaj opet ono što je teško odgovoriti, zašto je došlo do tog kraha. Zašto je Rusija tokom 20. veka napravila dva jedna loma, nečuvena u istoriji? Nikada nije tako nacionalizovana u totalu imovina čitave jedne velike imperije i nikada ona nije toliko kroz jednu privatizaciju pljačkašku promenila svog vlasnika i ušla u ruke nekoliko ljudi koji su praktično onda raspolagali i samim tim stekli jednu ogromnu moć na sve segmente društvenog života, na sve strukture ruske države. Zašto se to tako nešto desilo? Da li to ima i svoji dobri strana? Pa verovatno ima. Rusija na neki način raskrstila s jednom ideologijom koja je svakako bila sterilna i koja svakako nije imala odgovore na nove istorijske izazove, na nove aktuelne trenutke, ali je ta cena bila izuzetno, izuzetno bolna. U svakom slučaju, kao što sam rekao na početku, mislim da onaj glavni problem u sterilnosti vere, jer vera u komunizmu se projektovala kroz veru kao nešto zemaljsko, zemaljsko carstvo, kako bi rekli. U nekim drugim civilizacijama, pa sad i u Američkoj, postoji takva vera ovladavanja čitavom planetom i da je to negde smisao života. Međutim, to bi pre moglo da se definiše kao antismisao i kad god su civilizacije negirale onaj viši duhovni princip, kad god nisu crpele iz njega svoju autentičnost, a samim tim i snagu, kad god je to materijalno došlo, recimo kod Rusa, kada je počela velika industrializacija, se mašina Rusije gledaju kao totem. To njima bilo spektakularno. Oni sada prave veliku industriju, pre svega vojnu industriju. Oni jesu bili jedno vreme verovali u to. I to je zaista bilo još pojačano posle otadžbinskog rata, kada su oni pobedili ipak Nemce, bez obzira što su žrtve bile ogromne. Dakle, to je bio sistem vere, ali posle Staljina ono sve više pada. Ono sve više gubi poverenje između komunističke vrhuške i običnog naroda, da bi, gledajte, možda je čak i ta 60. odlazak u ta trka, u svemirska trka, odlazak, prvi su otišli u kosmos, prvi su mnogi stvari uradili, to je negde davalo da su oni jaki, da, pa onda njihovi sportski rezultati, pa rezultati u proizvodnji ovoga, onoga i tako dalje, ali ta vera je negde padala, kažem, od praktično posle Staljina, da bi, kažem, 80. godina Rusija ušla u jednu agoniju. Vera je izgubljena jer vera je iživljena. Materijalno je prolazno i ono ne može da bude kontakt koji će obezbediti jedan dugotrajan razvoj i smisao onog višeg duhovnog koje je garant i napredovanja materijalno. To je ono što se desilo u Rusiji. Ta vera se raspala i Rusija se našla, odnosno ruski narod, se našao zaista potpuno sam, potpuno ogoljen, potpuno nemoćen pred onim što je usledilo. A usledilo je ono i plansko, potpuno raspačavanje Rusije, osiromašenje ruskih građana, koncentracija imovine u rukama oligarha, što je sve bilo u skladu i u kontekstu i u dakle delu jedne globalne elite i globalne imovine. Oni nisu sami raspolagali prosto sa tim, oni su bili uvezani na transnacionalni kapital korporacije, oni nisu mogli sami baš potpuno sami regulisati to i nisu mogli sami raspolagati svim tim. I otuda je to bilo pogubno za Rusiju. Dolazak Putina će vremenom polako, Putin je ono, što mogu da kažem, čovek koga najviše odlikuje uravnotešenost i smirenost, stabilnost, psihološka pre svega i duhovna, što je najbitnije za jednog državnika, pogotovo u jednom takvom haosu koji je on nasledio. Dakle, on će polako da krene
u oporavak Rusije, ne naglo, jer nagli svaki pokušaj restauracije nekog pravilnog i boljeg sistema je mogao da dovede do velikih posledica. Znači, prvo je morao da deluje ispod radara. No, bilo kako bilo, da se ne bi dalje raspričavali, to je tema za sledeću tribinu, koja će biti priča o usponu i restauriranju ruske države, koje je išlo postepeno, a o kojem ćemo pričati do negde, od negde 2000-te, kada Putin postaje predsednik, do negde 2018-te, 19-te, 20-te, pred ovaj ukrajinski rat, dakle ta tribina će biti posvećena tome, i kao što rekoh, ona sledeća će biti posvećena svim ovim događanjima sa jednom pričom o sukobu dve civilizacije, sada koliko toliko, pazite, ima i Putin momenta da može kritički da se i tekako priča o njemu, ali ne možemo se osporiti da je Rusiju uzdigao koliko toliko. Dakle, ona tamo tribina sledeća će biti skoncentrisana na ovo najaktuelnije. Šta će se u tom najaktuelnijem dogoditi još za mesec, dva, vidjet ćemo, ali pričat ćemo o tome, o sukobu dva narativa, dva izabranja koje je američko i rusko, i mislim da će i ta tribina biti zanimljiva, ali će doći onda kao finale onoga što smo sve pričali tokom ovih 6-7 meseci, uključujući i ovu tribinu. Hvala vam.